večer, evo nas u osmoj epizodi serijala Video poziv. Moj današnji gost Boris Radošević ili nama poznati kao Lutajući putnik. Za sebe kaže da je avanturista koji istražuje svet kroz putovanja, kulturu, prirodu i planinarenje. Borise, dobro večer. Dobro večer, Marko. Pre svega hvala na pozivu. Zaista mi je čast što si me pozvao u svoj podcast i mogu da kažem da iako mi kao opština nemamo mnogo stanovnika, zaista imamo puno uspješnih ljudi, tako da svaka čast i samo napred. Hvala puno, hvala puno. Borise, evo da krenemo odmah o tvom da kažem zanimanju, o tvom hobiju. Kada si ti krenuo prvi put da putuješ i koje je to putovanje bilo? Pa mislim, ja sam krenuo još kao mali, ono malo da putujem. To su bila ono standardna putovanja, zimi Zlatibor, leti Grčka. Zatim sam onda upisao posle osnovne škole srednju turističku. Onda su došle malo ekskurzije, Češka, Austrija, sve ono što smo svi prošli. Zatim sam upisao fakultet za turizam i hotelijerstvo, na kraju master i krajem 2017. godine spremao sam se bio za Visoki Atlas. To je inače najviši vrh Severne Afrike, mislim da je nekih 4300 metara. Osim tog uspona, želao sam da obiđem i Maroko i malo jedan deo Italije, tako da sam tada bio došao na ideju da otvorim profil, zato što od uvek su me zanimale neke istorijske činjenice, zanimljivosti, geografija, jednostavno uvek sam to voleo. Takođe volim dosta i da slikam, da pišem i onda sam bio došao na ideju tokom tog uspona da otvorim profil gde bih izbacivao svoje slike i gde bih malo pisao o samoj destinaciji. Iskreno da budem, tu je u početku onako lepo prošlo, to je uspon isto, znači to je ta avantura trajala nekih, ja mislim, 15-16 dana, tako da sam baš na jedan lep način prikazao kako izgleda taj uspon na Visoki Atlas i kako generalno izgleda život u Kazablanci, Maroku, generalno kako ti ljudi žive. Zatim, posle toga, došla je bila avantura, to je već 2018. mislim, početak 2018. kada sam otišao na Tajland sa drugarima. Tu je već, mogu da kažem, eksplodirao moj profil, tu sam dobio već dosta novih pratilaca, zato što je Tajland jedna skroz druga kultura, obišao sam Bangkok, obišao sam prelepe plaže i kada sam se vratio kući, posle nekih 10 dana pozvala me je turistička agencija Jungle Tribe. Znači, pre svega njima moram da se zahvalim. Ono, mislim, stigao sam kući i stiže mi poziv kao: dragi Borise, da li si zainteresovan da putuje sa nama? U pitanju je Qatar Airways. Oni su radili promociju severnog dela Tajlanda. Kao, sve je ono plaćeno, put, hrana, smeštaj. Iskreno, ono, to je tada za mene bilo sasvim ono neočekivano, jer da dobiješ besplatno putovanje i sve, ja sam bio presretan. Tada kada sam otišao na to putovanje, bili su tada dosta uticajni ljudi od mene u ovom poslu, bili su i neki glumci, neki drugi influenceri, travel blogeri, oni su me tu malo pogurali i ukratko tako je sve počelo. Posle toga su se već ređala jedna za drugim naredna putovanja. Ok, hoćemo, kad si već pomenuo Tajland, nešto vezano za Tajland, to je severni Tajland, tako? Ono što je na mene ostavilo najveći utisak, to su ovaj pleme sa onim izduženim bratom. Long neck pleme. Da, da. Izduženim bratom. Kakav je to utisak ostavilo na tebe, to prvo viđenje, da kažem, jedne skroz druge kulture? Da, to je inače baš skroz druga kultura i njih, verovali ili ne, ima samo u severnom Tajlandu i u Butanu. Znači, samo u te dve države se oni nalaze. Oni su bili proterani, ja mislim, kad je bio neki rat pre 200-300 godine, oni žive samo u tom selu. Da bi se stiglo do njih, ti moraš da pešačiš bukvalno jedno dan i po dva, znači prolaziš kroz šumu. To mi je bila ono bukvalno jedna od najzanimljivijih avantura na svetu, zato što spavaš na bambusovom drvetu, nema struje, nema, znači, vodu, ono, donesu ti sa reke da piješ i sutra dan kada stigneš do njih, ti tu vidiš što ti je. Žene imaju, znači, izlužene bratove, imaju od zlata i za svaku, ja mislim, godinu dodaje se po jedan okvir i verovali ne, oni ne skidaju uopšte to. Ukoliko bi te žene skinule taj nakit, kako one kažu, njime bi otpao vrat i one bi umrle. Znači, to je zaista jedno fascinantno i neverovatno iskustvo. Nekome je to neprijatno da gleda, neko ne podržava, neko podržava, ali to je njihova kultura. Oni tako žive već 300-400 godina i po meni to ne treba ništa da se menja.
Koliko otprilike težak jedan onaj, da kažem, prsten koji oni stavljaju? Mislim da ne znam, nisam to tačno siguran koliko, ali koliko, ako se dobro sećam, jer je to bilo pre 3 godine, mislim da je kada ima više od 10 prsten, da je to teško više od 4 kg. Tako da to zaista nije malo. Njima se od te težine spuštaju ramena i oni zbog toga moraju zauvek to da nose. Mislim da kreće da im se stavlja od 10 ili 11 godina i to je samo devojčicama, zato što to je samo ženama, zato što je to za njih ukras, nakit kao. Da, svakako zanimljivo da ti kažem, ovaj, kad sam meni onako baš bilo impresivno, jer ne verova da, ono, ajde kažemo, u 21. veku, onda vidiš da postoji nešto skroz sasvim, sasvim, sasvim drugo na nekom drugom kraju sveta. Kad su već kod tih zanimljivosti, pleme Masai u Tanzaniji. To je bilo prošle godine, to je već sada, evo, pre 2 godine, znači što je sada 2021. Da. Pre 2 godine sam otišao na ekspediciju, verovali ili ne, na današnji dan. Malo pre mi je izbacilo na Instagramu, na današnji dan sam odleteo za Nairobi. Ja sam u Africi proveo oko 37-38 dana. Penjao sam se na Kilimanjaro, koji je najviši vrh Afrike. Posetio sam to čuveno Masai pleme. Bio sam malo do Zanzibara da vidim kako izgledaju njihove plaže, ali što se tiče cele te avanture, najupečatljivije mi je upravo to Masai pleme. Ti imaš na Zanzibaru obične, kao kako bih rekao, Masai pleme za turiste, koje se samo buku ono njihovu nošnju i služe za slikanje. Međutim, pravo Masai pleme se nalazi u Tanzaniji i ja sam, imao sam sreću da sam upoznao jednu devojku koja živi u Arushi, to je jedan grad u Tanzaniji, i njeni roditelji su Masai pleme. Ona me je pitala da li želim da posetim, ja sam rekao naravno da želim. E sad ide prava avantura. Da bi smo stigli do tog sela, trebalo nam je oko 6 sati vožnje i jedno 3 sata smo vozili, znači ne postoji put uopšte. Preko 70 km bi smo stigli do tog sela. Tamo nema isto struje, to je tek priča bilo za sebe. Kada sam stigao tamo, oni su čuveni Masai ratnici, zato što su oni pre u prošlosti, ima da ima i sad, ubijali lavove, imaju neki totalno drugačiji pristup životu, nose strele, nose noževe, i ono ti izlaziš tamo i ono sve ti je čudno, sve ti je novo. Naravno, tamo turisti ne dolaze mnogo, zato što nije pre svega ni toliko ni bezbedno. Međutim, kako smo mi upoznali ovu devojku, mi smo proveli tamo prelepa 3 dana. Ja sam tamo probao neke cigare koje ne znam ni od čega su ni šta su, pio sam neka pića koja ne znam ni šta su, promenio sam ime, morao sam da menjam ime, mislim da sam se zvao Lomnjak, što u prevodu znači sreća, obukao sam onu njihovu nošnju, tako da mi je to bilo jedno od najneverovatnijih avantura ikad, ne samo što se tiče tog putovanja, i to je jedno nesvakidašnje iskustvo. Pored toga, ali ima još nešto što bi možda izdvojio kao zanimljivost negde da ajde kažem neku pozitivnu neku stvar? Pa generalno svuda ima nekih tih zanimljivosti. Na primjer, u Kazahstanu, evo što se tiče noćnog života, otišao sam bio u jednom klubu i ništa, tu smo se malo pili, pila se naravno votka, svi znamo kakvi su Kazahstanci, i odjedno mi prilazi neki lik, kao pored stari lik, neki 40 godina, kao počeo nešto da priča malo ruski, malo engleski, i ja na kraju shvatim da je on vlasnik te diskoteke. Seli smo za njihov sto, tu je ono trajala žurka bukvalno do 5 ujutru, zatim rekao je da me odveze do apartmana, neki njihov skup džip, ne znam ni ja ono šta je bilo, odvezo je tamo, sutra me je pozvao na ručak, tako da u suštini gde god odeš, uvek ćeš da sretneš prijatne i zanimljive ljude. Nikad ne znaš šta će ti se dogoditi, svako putovanje nosi neku svoju draž. Ima još naravno mnogo... E, završi, završi. Ima još naravno mnogo zanimljivih anegdota sa putovanja, ali o tome ćemo možda i malo kasnije da pričamo. Važi, a reci mi, je li postojalo možda negde da si doživao neku neprijatnost ili neku, možda da kažem, neku potencijalnu opasnost da si se negde našao, da se možda nisi osjećao prijatno ili možda bezbedno? Pa postoji, srećom nisam doživao neku neprijatnost, ali verovo ili ne, Rio de Janeiro, mislim to je najpoznatija destinacija Južne Amerike, čim tamo sam sleteo, to se bukvalno u vazduhu oseti opasnost. Zato što je to grad od 20 miliona ljudi, tamo postoje mnogo onih favela gde klinci bukvalno nemaju šta da jedu i turisti su im potencijalne mete.
U Rio de Janeiro sam morao baš da se pazim, znači tamo ne možeš da nosiš ni sat, ne nosiš keš, znači ono, obučeš šlarci majicu, ponese sa sobom 10-15 evra i to je to. Ideš, zna se gde se ide, na primjer, one dve, tri plaže, Copacabana, i to je to, dve, tri ulice. Već tamo peta, šesta, sedma ulica, moraš da paziš mnogo i ne preporučuju. Međutim, nije samo da pričamo loše o Rio de Janeiro, najlepši pogled je sa onog Hrista Spasitelja, koji je jedan od svetskih čuda i kada se popneš gore ti vidiš panoramu Rija i to je nešto najlepše što sam video. Ali generalno, evo mogu da kažem da sam se tu malo osjećao neprijatno, i da sam bio baš obazriv. A kada ste toliko obazrivi i kada se osjećate neprijatno, onda ne možete ni da doživite putovanje u punom sjaju. Da, apsolutno. Reci mi, jel si bio u Meksiku? Jesam, to mi je najlepše putovanje. U Meksiku sam bio 13 dana, to sam išao u saradnji sa Turkish Airlinesom. Proveo sam 13 dana, znači obilazili smo Cancun, Playa del Carmen, Chichen Itzu, evo baš ovde imam, evo, isto jedno od svetskih čuda, to je drevna piramida Maja i Meksiko je stvarno prelepo putovanje. Isto i za Meksiko kažu da je, na primjer, opasno, verovatno jeste u onom severnom delu kod San Diego, gde se već znamo šta sve prodaje, ali ovde gde sam ja bio, zaista sam se osjećao prijatno, cene su, verovali ne, kao u Beogradu, znači nije skupo, provod im je odličan, hrana je odlična, doduše malo ljuta, more je odlično, imaju istoriju, bukvalno imaju sve. Tako da, topla preporuka ko želi, Meksiko broj 1. Ajmo recimo na našu neku destinaciju vezano za Despotac. Ti si tu, da kažem, jedan od glavnih promotera Despotca. Uradio si baš dosta velike promocije za naš kraj, za sam Despotac i za okolinu, ali ja sam te čak video i na sajmu turizma, ako se ne varam, da si bio, tako da svakako ti si često si u Despotcu i često si na raznim destinacijama. Šta bi recimo Despotac izdvojio za neke ljude koji gledaju, a da nije recimo, ajde da kažemo ta poznata, to je manastir Manasija, imamo vodopad, Resavska pećina, gde bi još ljudi mogli da odu, na koju destinaciju kod nas? Pa da, lepo si rekao, mislim, moj najveći, ajde mogu da kažem, uspeh je bio kada su me pozvali da budem promoter sajma turizma. Sajam turizma je inače najveća manifestacija u ovom delu Evrope što se tiče turizma i to mi je bilo svakako najveća čast da sam ja upravo bio promoter tog sajma. Što se tiče Despotovca, da, ja ovde inače živim na relaciji Despotovac-Beograd, ali uvek stavljam akcenat na Despotovac i uvek sam se trudio da prikažem Despotovac u pravom svetu, jer naš grad to i zaslužuje. Mi kao, opet kažem, smo mala opština, ali u krugu od 30 km možeš da vidiš negde što ne možeš da vidiš, ne znam, u krugu od 200 km. Lepo si rekao, imamo manastir Manasiju koja je zadužbina despota Stefana Lazarevića, imamo vodopad Veliki Buk. Sad što se tiče ove destinacije koje kažeš koje nisu toliko pristupačne, za one prave avanturiste tu je Južni Kučaj, upravo sam ja pre 10 dana obilazio vodopad Prskalo, to je po meni najmagičniji i najlepši vodopad u Srbiji. Nažalost, on nije dovoljno popularizovan kod nas, i ljudi ga dosta ne obilaze, kako zbog lošeg puta, tako zbog nepristupačnosti, ali to je ujedno najlepši vodopad kod nas. Ono što bih želeo da kažem, na primjer, tu ima i Gospodarev kamen, on se nalazi u blizini Lipovice. Legenda kaže da je tamo despot Stefan posmatrao svoju vojsku i mogu da kažem kada se popnete gore, kada vidite kako izgleda taj kamen, to je stvarno fascinantno. Ja sam snimao isto i vlog o tome, gde sam prikazao kako da se dođe do njega i drago mi je što je lepo prošlo, ima više od 70.000 pregrada i tokom leta kada je bila ova pandemija oko korone, mnogi ljudi su upravo obilazili Despotovac i samim tim i Gospodarev kamen. Reci mi, vezano za Destovac, da li se, ako imaš taj podatak možda, recimo u zadnjih, evo da kažem, zadnjih 10 godina, a neki period zadnjih 20, i ajde uzmem neki period možda zadnjih 30 godina, znači uzmemo 1990-u, 2000-u, 2010-u, možda i evo sad 2020-u, koliko se broj turista povećava po tim nekim dekadama? Je li to značajan broj, jer se radi dosta na promociji turizma? Nažalost, ja nemam tu informaciju, to ćemo morati da pitamo, to znaju ljudi iz turističke organizacije Despotovca.
kako je bilo pre 20 godina, mislim što se tiče vodopada, znamo već da je tu jedin restoran bio samo jedan, to je bilo Lisine, sada tamo imamo više od 20 restorana, imamo dosta posetilaca, mislim da je, ako se ne vera, mislim da imam tu informaciju, da je vodopad Veliki Buk najposećeniji vodopad u Srbiji. Znači, stvarno imamo, ono što je interesantno kod tog vodopada, ja sam obilazio sve vodopade u Srbiji, one nepristupačne na Staroj planini i one kod granice sa Rumunijom, do našeg vodopada ti ideš kolima. Znači, parkira se kolima, tu ti je restoran i tu ti je vodopad. Tako da ljudi, uglavnom oni koji porodični ljudi, koji žele odmah ljudi iz Beograda, oni upale svoj auto, za sat vremena su kod nas, obiđu manastir Manasiju, obiđu Resavsku pećinu, na kraju ostave vodopade ruču i to je zaista lepo. Ali ono što nije dobro za našu opštinu, mi nažalost nemamo ni jedan hotel, nemamo nešto drugo da ponudimo osim tih izletišta i to su uglavnom sve svede na jednodnevni izlet. Znači ljudi odu, ujutro upale svoj auto i večera se vrate. Ono što je interesantno i ono što trebam da pohvalim naravno to je da se kod nas održava i Just Out koji traje 3 dana i to je odlična prilika da ljudi koji dođu tokom ta 3 dana vide šta nas grad nudi, a naš grad zaista ima da ponudi sve. Što se tiče Just Outa, evo imali smo prilike da vidimo da je veliki problem bio recimo ljudima koji dolaze da nađu parking, parkiralište. Ono što se mogu da vidim da su volonteri recimo odradili dobar deo posla što se tiče da upućuju ljude, čak su obezbedili su i prevoz autobusom od evo da kažemo od naše destinacije od Hanskog mosta pa tamo do manastira, koje dolazi on zna, čak i tamo od mosta tamo na Resavi i ovaj. Ali nekako je opet ostalo taj neka gorak utisak vezan za parking. Mislim da nismo to dovoljno dobro dočekali, mislim da smo ili su oni prevazišli ta očekivanja koja su se priželjkivala ili jednostavno smo negde zakazali jer zaista smo videli da ono nastao veliki veliki kolaps sa automobilima. Jeste, da, bio je veliki kolaps. Mislim da generalno ni mi, ani ljudi koji su organizovali festival nisu očekivali, ako se ne vjerujem, mislim da je preko 70.000 ljudi za 3 dana. Da, to je ogroman broj. To je sigurno 20.000 automobila. Baš to. Tako da nisu očekivali takav odziv, ali to je zaista jedan autentičan i prelep festival. Ako se ne vjerujem, u Evropi nema mnogo takvih festivala, jer nama dolaze ljudi iz celog sveta, preko 20 zemalja, koji učestvuju u samoj borbi. Tako da je to jedna odlična prilika i mislim da moramo još malo bolje poraditi na promociji, jer nam je to odlična prilika da ljudi vide i iz regiona, a i iz Srbije, šta sve ima da ponudi naš grad. Jer naš grad, opet moram da kažem, ima da ponudi sve. Znači imamo prirodna bogatstva, kulturna bogatstva, tako mala opština ima sve i zaslužuje da se što više promoviše na svaki način. Da li su to društvene mreže, da li su to televizori, da li su to baneri, nebitno. Ali mislim da mora da se ulože više da bi ljudi što više naravno i dolazili u naš grad. Znači ono što sam ja shvatio, nama su malo potrebni su smešteni kapaciteti. Da li bi recimo to moglo da se uspostavi ako bi ljudi krenuli masovno? Sad ne znam, ja opet kažem nemam neke previše podatke, ali recimo ovaj etnoturizam koji je počeo kod nas da zažive dosta, je li to možda jedno od rešenja, da svaka kuća može da ponudi nešto, neki smeštajni kapacitet, neko može s doručkom, neko bez i to, ali je li možda to jedno od rešenja? Naravno da jeste, sami znamo, mislim, mi na primjer Srbija nema more, tako da mi onda trebamo da se okrenemo drugom načinu turizma. Jedan od tih je svakako i etnoturizam i zašto da ne. Ne moramo mi da imamo neki hotel, sad ja ne znam, od 10 spratova i da svi tu dolaze. Ne, to nije uopšte potrebno. Znači, ali par lepih smeštenih kapaciteta trebalo bi da imamo. Naprimjer, ja sam sada obilazio Staru planinu i Stara planina ima jedan hotel, dobro, nekada je to bio Falkensteiner, koji je zaista odličan, ali preskup. A za one ljude koji naravno ne žele da plate toliko, upravo je to etnoturizam. Toliko autentičnih kuća, etnosela, etnorestorana postoji, to je toliko povoljno i lepo da ja ne mogu da ti opišem. Naprimjer, smešti sam platio 1.000 dinara, samo ložiš vatru, veoma interesantno, znači prava etno priča. Imaš dobar doručak, imaš sok od maline, znači ljudi su napravili odličnu investiciju, gde ne treba puno da se uloži, ali su lepo to napravili, lepo su organizovali, da li sa turističkom organizacijom ili bez, ne znam,
ali ta jedna priča kod nas mogla bi, mislim, bez problema da prođe. Drago mi je isto, i kod nas ima isto par takvih lepih mesta, lepih etno sela, tako da mislim da je to i jedan od načina da privučemo što veći broj turista da dođu u naš grad. Pored, evo sad ovaj, pričali smo o Destucu, širom Srbije isto postoje prelepih lokaliteta, nevjerovatno, ovaj, ti si isto veliki broj njih si obišao u Srbiji. Šta bi možda ovako izdvojio ili preporučio ljudima onako da pod obavezno da bi trebali ljudi da vide ako već nisu? Pa da, ne pokažeš, ja mislim generalno jeste da putujem po svetu, ali najviši akcenat stavljam na našu zemlju, jer mislim da naša zemlja zaslužuje da se prikaže u što boljem svetlu, jer imamo zaista svašta da ponudimo. Ako bih morao nešto da izdvojim, ja bih izdvojio zapadnu i istočnu Srbiju. Kod istočne Srbije to je Stara planina, verovali ne, 70% vodopada u Srbiji se upravo nalazi tamo i to su takvi vodopadi da jedino evo mogu da uporedim sa Islandom, jer sam obišao Island pa znam kako to izgleda. Tu su vodopadi od 30-40 metara, moraš da pešačiš 15-20 km da bi stigao tamo, postoje kanjoni, postoje prelepa vrela, tako da bih izdvojio Staru planinu. To ne može da se obiđe za jedan dan, znači ono za jedan kvalitetan odmor i avanturistički potrebno je nekih 5-6-7 dana. Zatim za one koje žele malo manju avanturu, to je isto bih izdvojio što se tiče istočne Srbije, da se krene lepo od Srebrnog jezera, neka vam je baza bude Srebrno jezero, obiđete manastir Tumane, Golubac koji je sada prelepa tvrđava, ne znam da li si bio, da li si vidio kako su je renovirali. Ne, prelepa, pred 20 nije ni skupo, 500 dinara ulaz i parking, imate i vodiča tamo ako želite da naučite o samoj tvrđavi, potom nastavite dalje do Đardarske klisure, možete da krstarite Dunavom. Ako nisi znao, u našoj zemlji je Dunav i najuži i najširi. Najširi je kod Golubca, najuži je kod Đardarske klisure i kada se popneš imaš Vidikovac Ploča i kada vidiš koliko je to usko, to je zaista neverovatan pogled. Naša Srbija, kažem, opet ima mnogo toga da ponudi. Što se tiče isto planina, neću da pričam o Zlatiboru i Kopaoniku, to su već razvijene turističke destinacije. Tara je sada u usponu, svakom bi preporučio da ode na Taru. Nije puno zahtevna, lako se stiže do prelepih Vidikovca, tamo se nalazi Banska stena, proglašen za najlepši Vidikovac Srbije, tamo se nalazi Pančićevo Morika, tamo je najčistiji vazduh u Srbiji. Tako da, gde god da se okreneš, neka destinacija kod nas ima. I mnogo mi je drago, kažem ti, kada je tokom korone video si da ljudi nisu mogli da putuju i svi su krenuli ka našoj zemlji. Mnogo mi je drago kada sam ja video kako dosta slika, dosta video snimaka na našim društvenim mrežama, da su ljudi otkrivaju, znači išli su, istraživali su Srbiju i videli su da nije potrebno da odeš, na primjer, ne znam, do Crne Gore, da vidiš planine neke, da se penješ, na primjer, na Durmitor, kada možeš da vidiš i kod nas. Tako da mi je to mnogo drago i nadam se da će se tako i nastaviti posle ove situacije. Da, kada se sigurno, kad ljudi vide da im mogu ovde lepo da se provedu, zašto bi sad morali po svaku cenu negde preko. Htio sam da te pitam o fenomenu krupajskog vrela. Jer po meni to je stvarno jedan fenomen, jer ovaj, imamo sa jedne strane je voda, ja ne znam koliko je hladna, koja je temperatura vode. 5 do 6 stepeni. E. I malo dalje odatle je odmah i ovaj izvor te aj da kažem vruće vrele vode. Ne znam i koja je ona ovaj koju ona temperaturu, to verovatno ti isto znaš. Ovaj kako je to u prirodi? Kako je moguće da ovaj da na nekom razmaku od 50-100 metara imaju dva izvorišta, jedan ledene vode i jedan vrele vode? Ali moram da ti ispravim malo, nemaš izvorište vrele vode, ali je dosta toplija nego kod one pećine, to da. Znači tamo preko leta se kupaju, a ko želi da se kupa, da uđe ispod one pećine, to je već prava avantura, zato što je voda tokom cele godine 4 do 5 stepena. Inače, Krupajsko vrelo je moja omiljeno izletište, mogu da kažem, i unazad 10 godina ja Krupajsko vrelo obilazim u sva 4 godišnja doba. Da li je to zima, da li je to leto ili jesen, ono zaista izgleda magično tokom cele godine i ima interesantnu priču vezanu, to je inače Vlaški kraj, verovatno znaš, i priča ide da se na dnu pećine zakopalo blago koje čuva vodni duh Tartar.
samo jednom godišnje na đavolji dan taj vodeni duh daje ljudima koji žele da se upuste avanturu, da pronađu blago, ali zauzvrat traži mladu lepu devojku. Naravno, to je priča, samo anegdota, a ono što nije anegdota, to je da je Krupe skovelo duboko 132 metara, ako to nisi znao. Čitao sam nešto o tome, čitao sam jednom, sam čak i video da su neki ronioci bili, pa su se, kaže, pogubili, ima neke tunele, šta ja znam, pa davno sam to čitao, da. Da, imaš ronioci, mislim da oni to užetom idu, zato što, baš lepo si objasnio, prolazi se kroz ti tuneli, ja ne znam kako to izgleda, iskreno, ne privlači me to, ne bih volao, ali to je prava avantura i oni kada su išli, znači to je sve bilo vezano užetom i mislim da su išli da te možda možeš da mi ispraviš, ali mislim da je 132 metara. Možda sam pogrešio, ali je mnogo dugo kuga. Ali svakako, kažem, za mene je ovo nevjerojatno, ne, ja nisam, evo ti sam sad rekao da nema izvorište, ja sam mislio da je tu izvorište te vrele vode, jer nisam, kažem, nikad to posjećivo nešto posebno, ali sam odlazio par puta još dok je radio, sam ne znam da li još uvijek radi, onaj bazen je bio tu, što je ovaj čovjek tu, čiji je posjed pravio, da, pa smo dolazili. Mnogo njima baš imaju samo dva restorana, a tokom leta tu su bile ogromne gužbe. Ja sam ljudima pričao, pošto mi ljudi mnogo pišu šta da obilazi, sve ja sam rekao, izbegavajte Krupa i Skovrelo vikendom. Jer tu se čekalo po pola sata da se ti napraviš jednu sliku, a čim ti čekaš nešto pola sata, čim je tu nervoza, gužba, ti ne možeš da doživiš to na pravi način. Rekao sam, idite ljudi radnim danima, isto video se, isto je bilo i sa vodopadom kod nas. Znači, vikendom to su bile ogromne gužbe, ovako je bilo. Kod Manasije, na primjer, iza Manasije, gde se svi ono okrećemo, znaš. Da. Tu je bilo on automobila. To je bila nevjerovatna pomana i to mnogo mi je drago. Čak ja mislim da kažem da je naša opština jedna od najposećenijih ove godine, jer imamo dobar prilaz, 100 km Beograd, 100 km Niš, 80 km Kragujevac, a imamo zaista dosta da ponudimo. Reci mi, koliko ti je korona promenila planove, evo, prošle godine? Je li ti otkazala možda neko putovanje? Bolje da ne pričamo. Pa mislim, gledaj, najviše je korona upravo najviše pogodila ljude koji se bave turizmom i ugostiteljstvom. To već svi znamo. Mislim, pogodila je sve. Sad ja ne mogu da se žalim kada je svima loše, nema potrebe ni ja da se žalim. Kada bude bilo bolje svima, bit će bolje i meni. Međutim, ja sam pre korone, to je baš bio kada sam bio promoter sajma turizma i tu sam dogovorio neke prelepe saradnje. Trebao sam marta da letim sa Katarom za Vijetnam 17 dana, pa sam trebao da obilazim Kambođu, trebao sam Gruziju, Jordan, da te nalažem Peru i mislim da je bio Alžir u pitanju. Tako da su mi otkazana stvarno dosta egzotična putovanja, ali opet ti kažem, ne mogu da se žalim, postoje ljudi koji su izgubili i posao i nisu imali od čega da žive, tako da nema potrebe sada ja da se žalim što nisam otišao, kada bit će vremena. Kada se sve smiri, Bože zdravlje, putovat ćemo opet. Reci mi, dok smo dogovarali intervju, to je isto trajalo jedan izvestan period, ali ti si uvek negde, te si ovamo, te si onamo, evo sad smo našli neku između vreme, ti trebaš da putuješ sad za Egipat, tako? Da, trebalo bi da, evo, to je, da kažem onako, prva informacija, još nisam to nigde napisao, ako bude sve kako treba, nadam se da će sada biti zato što se smiruje situacija, trebalo bi 31. februara da letim za Egipat. Zvala me je Egipatska ambasada, otvara se muzej mumija, sada ne znam da li je u Kairu ili negde u blizini, uglavnom u saradnji sa ambasadom Egipta, idem u Egipat na 7 do 10 dana, još nije napravljen finalni plan, obilazi se Kairo, krstari se Nilom i ide se malo na more do Hurgade. Tako da iskreno budem, ja jedva čekam i ako sve bude kako treba, nadam se da će mi to biti jedno od najboljih putovanja. I zaista sam počastvovan što mi uopšte zvala Egipatska ambasada da putujem i da prikažem našim ljudima kako izgleda život u Egiptu. Reci mi, sem evo tog Egipta koji je ovaj, postoji možda neki planovi za ovu godinu, nešto gde bi možda ti voleo da odeš ili nešto gde možda planiraš da odeš? Pa, ako na primjer sve se smiri, ako sve bude kako treba, imam u planu da obiđem Jordan, želim da vidim Petru, to je isto jedno svetskih čuda, da vidim njihovu pustinju. Već imam ugovorenu saradnju da obiđem Japan, ali Japan je trenutno još
zatvoren, tako da kada se otvori, bit će i Japan u priči. Hoću da se penjem na Fuji, hoću da posetim Tokio, Nara, Kyoto, jednostavno da doživim Japan. I ono što bih ja najviše voleo, to je da posetim Peru. Tamo se nalazi Machu Picchu, generalno Južna Amerika je priča za sebe. Ja sam dosta putovao po Južnoj Americi, međutim Peru nisam obišao, njega sam ostavio za kraj da bih posebno doživao Peru. Ima tamo, postoji Inka trail gde ti 10 dana, 7 do 10 dana moraš da prolaziš kroz šumu, da priča sa njihovim šamanima, da jednostavno to je Amazonija, da se dosta paziš i polako se pripremam za tu ekspediciju. Kada će to biti, vidjet ćemo, ne žurim nigde, ali Bože zdravlje, imam u planu, eto da kažem, neke te tri destinacije koje bih ja voleo da obiđem. A ukoliko me neko pozove, kada se sve smiri, ja nikada ne odbijam putovanja, da li je to kod nas, na primjer u krugu od 20 km Desnotovca ili 15.000 km Desnotovca, ja idem, spreman sam i to je u suštini to. Super, evo kad si pomenuo Južnu Ameriku, bio si u Argentini, to sam video, imao si prilike da igraš tango. Ja sam pre Argentine, tu sam evo morao da pohvalim, možda malo da pričam o organizaciji, ja sam pronašao povratnu avio kartu za, bilo je Beograd-Pariz, Pariz-Rio de Janeiro, karta je bila 400 evra, to je zaista za Južnu Ameriku veoma malo. Plus sam tamo posle pronašao karte, mi smo bili 7 dana u Brazilu, 7 dana Argentina, 3 dana Urugvaj i mislim da 3 dana Čile. Argentina je ostavila najveći utisak na meni i pre Argentine sam otišao na jedan čas, jedan ples tanga, zato što sam znao da oni žive za tango, znači žive za hranu i za ples. Otišao sam tamo, to mi je možda jedna od omiljenih slika na trgu, igrali su tango i onda kada završi ples možeš ti da se pridružiš. Ja sam od plesa jedan ples, ne mogu setim kako se zvala devojka, možda zato što sam bio opčinjen njom, jer zaista izgleda prelepo, ali to je ostavilo stvarno prelepi utisak na mene. Buenos Aires je priča za sebe, na primjer porcija bifteka od 400 grama, to je najbolje mesto na svetu, pogotovo u Argentini, košta 5 evra. Znači cene su zaista pristupačne. Obišao sam, na primjer, za ljude koje zanima sport, Boku Juniors, išao sam na njihov stadion da vidim čuvenu bombonjeru. Tako da je Argentina ono, priča za sebe. Stvarno, neverovatno iskustvo. Mislim, svako putovanje nosi nešto novo, ali ima nešto ono što tebi u srcu prije. Naprimjer, kao mali, kada sam igrao fudbal, tebi ono san da vidiš, ne znam, San Siro u Evropi, a drugi stadion van Evrope, to je bombonjera. I onda odjednom sam tu, gledam ono, one statue, vidi sve, kako oni navijaju, kako sve. To je neverovatno iskustvo. Ne znam da si znao što se tiče Boki Juniors, dobili su boje kluba zbog švedske zastave, jer je to bio brod, da, koji je plovio, Plovio je oni brodu. Su znali kako da dobiju, koje boje da stavi, rekli su, pošto je to luka Boka Juniors, rekli su prvi brod koji dođe, bit će te bolje. Došao je švedski brod i zbog toga imaju plavo žute boje. A, zanimljivo svakako. Za ljude koji ne znaju kako mogu da te prate, gde mogu sve da te nađu? Pa ja generalno najviše koristim Instagram. Znači upisan sam svuda kao lutajući putnik, tu imam 75.000 pratilaca. Od prošle godine sam otvorio YouTube kanal gde sam se uglavnom bazirao na Srbiju da pokažem našim ljudima šta i naša zemlja može da ponudi. Isto se zove Lutajući putnik i takođe imam i Facebook page gde je malo za stariju populaciju, za one ljude koji nemaju Instagram, da i njima takođe pokažem. Tako da se trudim da ljudima prikažem od 15 do 75 godina. Svakog ko zanima da pročita, da vidi nešto zanimljivo, ja se trudim da im to i udovoljim. Evo ja imam Instagram od pre 2 dana. Iskreno do sad. Nisam imao do sad, evo od pre 2 dana imam i ja Instagram, samo još uvijek nisam učio kako da koristim, ali... Imaš vremena. Hvala ti puno na ovom razgovoru, evo nadam se da smo ljudima malo približili kako izgleda jedan avanturistički duh i tvoja putovanja. Pozivam evo ljude širom Srbije, ako gledaju da on dođe da poseti našu opštinu, čuli su šta mogu da vide, pozivam ih da zaprate tebe, jer svakako ima neverovatnih prelepih priča koje objavljuješ stalno, destinacije i ovo. Želim ti puno uspeha, da se provedeš lepo u Egiptu, da nam lepo preneseš i te utiske iz Egipta, i želim ti puno uspeha, da ti ova godina baš bude puna putovanja i svaka sledeća
I hvala ti još jednom. Hvala tebi, Mare, na zaista divnim rečima, na izdvojenom vremenu. Veliki pozdrav za tebe, za sve tvoje pratioce, slušaoce i naravno najveći pozdrav za naše despotopčane. Vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao.